Ljudi, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu. Danas ćemo da kupimo legendari cest u shopu. Ajmo da vidimo šta ću da dobijem, ne gledam. Sparky! Znači, OMG, Sparky, ljudi. Sparky. Da napišemo OMG, ljudi. Sparky. Znači, ljudi, ne mogu da verujem. Sparky. Mislio sam da ću da dobijem nešto kao duplikat minera, princezi ili nešto, ali ne. Dobio sam Sparkija. Da screenshotamo ovako. Napravi screen. Poing. Eto ga, ljudi. I to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!